Mi nastavljamo dalje. U narednom satu razgovaramo s gospodinom Draganom Jovanovićem, novinarem i piscem. Govorimo o nepoznatim, odnosno možda manje poznatim detaljima iz života Lava Nikolajevića Tolstoja. Dobro jutro i dobrodošli u našu emisiju. Bolje te našao i drago mi je da ću sa tobom da razgovaram, a ne sa onim, kako ti se zove, onaj Marić. Jer s njim je razgovor malte ne nemoguć. A, pa dobro, da, niste jedini koji tako nešto misle, ali evo, drago mi je da vam je drago što sa mnom razgovarate. Filozof, plemić, vojno lice, buntovnik, verski propovednik i otac 13 dece. Sve je to stalo u život velikog ruskog pisca Lava Tolstoja. On je negde najpoznatiji po dva velika dela koje je napisao, prvo je Objavljen rat i mir, nakon toga i Ana Karenjina. I to su neke poznate stvari o Tolstoju, nešto što bi svako sa osnovnim elementarnim znanjem trebalo da zna. Morao da zna, u pravu ste. Jedan od dva najveća ruska klasika, zatim po mišljenjima mnogih dolazi Tolstoj. Međutim, kažem, mi danas razgovaramo o onome što je manje poznato u njegovom životu, a to je nešto što vi znate. Kako je srpsko pitanje predstavljeno u stvaralaštvu Lava Tolstoja? Kako je on povezan sa našom kulturom i našom istorijom i našim korenima u krajnjem slučaju? Bravo, kako si sve ovo počela. Pa, ja sam napisao roman Nesuđeni Novosađanin, ili Tajni dnevnik Lava Nikolajevića Tolstoja, a ideju mi je dao pokojni Draško Ređep, vojvođanski, jel da, Krleža, koji mi je dao plakat iz ove, kako se zove, Matice Srpske, a na plakatu piše: gradonačelnik Novog Sada poziva građane da izađu na ulice i pozdrave ruskog grofa Lava Nikolajevića Tolstoja, koji je rešio da poslednje godine svog života provede u Novom Sadu. Da nije samo reč o plakatu koji mi je dao Draško Ređep i ubacio mi crva u glavu, Novosađani su Tolstoju sagradili kuću istovetnu onoj kakvu je imao u Jasnoj Poljani. Kuća je bila u Šafarihovoj broj 35 i bila je živa i zdrava dok Đinđićevi tajkuni, ne znam da li s njegovim odobrenjem, da li su ga uopšte pitali ili nisu, uglavnom ta kuća je srušena da bi oni digli neke svoje nebodere ili šta ti, ja znam šta. Meni je Tolstoj bio sumnjiv još sa Anom Karenjinom, kada je poslao Vronskog kao dobrovoljca u Srbiju u Balkanskom ratu. Dobro. Odjednom, bilo mi je sumnjiva ta tolika ljubav za Srbe. Vronski je, to se isto malo zna, Vronski je poginuo kod Gornjeg Adrovca u rovu, ubijen s leđa. Zašto? Zato što se zamerio Černjenku, načelniku štaba vojnog, i onako besno napustio sednicu štaba, otišao u rov i onda je upucan. Ovu priču mi je ispričao niko drugi nego pukovnik Jović, osnivač i prvi komandant 63. padobranske brigade, i Vronskijev grob se nalazi u Gornjem Adrovcu do dana. Tu sam prvi put počeo, bila mi je ta, neću reći čudna, ali ta tolika ljubav Tolstoja za Srbe, dok mi Draško Ređep nije dao plakat i ispričao mi celu ovu priču koju ja sada pričam tebi i gledaocima Happy-a. On je, po meni, on je, kao, pošto je bio grofovskog porekla, imao je grofovski rodoslov, i on je došao do toga da su Tolstojevi sa Čarnojevićima došli u Ukrajinu i tamo gde je sada Kijev, odnosno Ukrajina, osnovali novu Srbiju. Znači, to je bila srpska teritorija onomad, koja je brže bolje sa Staljinom, pa ne samo sa Staljinom, i sa ruskim carevima pokrivena, da se ne zna.
ovaj, on je to znao i još jedan dokaz da je hteo da dođe ovde je pismo koje je napisao, on se dopisivao sa pirotskim poslastičarem nekim Ćirićem, koji nije bio običan poslastičar, bio je probi svet, putovao po svetu i možda mu je i Ćirić dao ideju da je on Srbin, da vodi srpsko poreklo. I u poslednjem pismu koje Tolstoj piše u Pirot Ćiriću, kaže, vidimo se uskoro. Tolstoj je krenuo, on je pobegao praktično iz Rusije i sama si rekla da je bio buntovnik. On je izbačen iz Ruske pravoslavne crkve jer je tvrdio da su hrišćanske dogme nebuloze i gluposti, bezgrešno začeće, uskrsnuće, vaskrsnuće, vaznesenje i sva ta čuda, to po Tolstoju, a i po meni to su priče, nisu ni za obdanište. Onda je da mu je bilo to malo, pa je rekao da je išla mnogo poštenija religija od pravoslavlja. Ako se čita Kuran, to se vidi. U Kuranu piše da su Isus, Buda i Mojsije starija braća Muhameda. Koja je religija toliko tolerantna da to prizna? Da iznad njenog proroka Muhameda postoje još trojica iznad njega. To je još više razbesnalo i cara i uopšte rusku i intelektualnu elitu. I on je shvatio da mu nema života više u Rusiji i spremao se da pobegne ovamo. I on je jedne noći i krenuo. On išao je prvo kočijama, pa je onda ušao u neki lokalac voz. I pošto je nije hteo da sedi u kupeu gde su pušači dimili, izašao je u hodnik. Pa mu je to bilo malo, pa je otvorio prozor. I on jeste dobio zapalenje pluća. Ali je on bio veoma jak. On je radio sklekove u 80. godini. Jahao po 20-30 kilometra dnevno. On je to zapalenje pluća preležao za 4 dana u Astapovu. Spavao je u kući šefa stanice Astapova i ja imam naravno njegov lekarski bilten gde se vidi kako je prvog dana jeste imao 40 stepeni temperaturu, drugog već 38 pa 7 pa 6. On je ozdravio za 4 dana i onda on naprasno umire u snu. Šta vi znate, šta se krije iza toga? Iza toga se krije ruska ohrana, carska tajna služba, a Boga mi i danas Rusi vole da omiljeno im je trovanje, pogotovo tako velikih ličnosti, ne ono upucavanje i te banalne, jel da, tehnologije. Ili pa da ga... Bila je veoma popularna srceparajuća trava. Ona se spusti u čaj, popiješ čaj, zaspiš, i srce ti stane bez ikakvih bolova u snu i ti si jedna otišao. Ja mislim da je to, da je tako Tolstoj završio i da nije stigao u Srbiju, odnosno u Novi Sad. E sad, koliko je poznato da se odraz srpskog pitanja nalazi upravo u delu Ana Karenjina? Kažu da je Tolstoj imao sukob sa izdavačem koji je odbio da objavi poslednji deo romana u izvornom obliku. A ono što je drugo originalno, da se Vronski na kraju jednog romana priključuje u srpskom oslobodilačkom ratu za nezavisnost od Turske i da je tada izgovorio, drago mi je što imam zašto da dam život koji ne da mi nije drag, nego mi je i mrzak. Pa to je Tolstoj progovor, svoju misle stavio Vronskom u usta. Da li je on u stvari prototip? Naravno.
Vronski, Tolstoj se u Ani Karenjinoj krio iza Vronskog, jer nije smeo javno da kaže šta misli o tom pitanju. A sada, nešto što ću reći. Ajde. Srpsko pitanje je kao se vezuje za Ruse. A ja ću ti sad nešto reći da su Srbi su roditelji i tata i mama ruskog naroda. Kako? Imamo Nojev potop. Da. Potop je prošao, povukla se voda, začela se vinčanska kultura. Imamo vinčansko pismo, da. Vinčanicu, koja je praktično ćirilica, samo se u tri slova vinčansko pismo razlikuje od današnje ćirilice. To što kaže, bi rekao moj deda, i ćorav može da vidi. Zatim, imamo stari srpski kalendar, po kome smo danas u 7532. godini, i kalendar se praktično poklapa sa Vinčom. Znači, imamo najstariji kalendar na svetu i najstarije pismo na svetu. I ovde smo, bar po ruskom akademiku Anatoliju Kljosovu, koga sam ja usvojio, i to mene skupo košta kod Rusa, a i Kljosova. Kljosov ne može više da predaje ni u Moskvi, ni na Harvardu, koga drže Jevreji, i koji hoće da dokažu da je vinčanska kultura njihova, a da smo mi tu dođuši. Elem, to Rusi, sve ovo što ja pričam, Rusi znaju, ali ne mogu da tu žabu da progutaju. Tako da, ja mislim da je srpska nada u Ruse veoma tanka i, mislim, ajde da ne kažem beznadežna. Srbi, ako hoće da opstanu, moraju da jasno kažu da su oni ovde narod najstariji i da su odavde krenuli Rusi preko Karpata tamo. Njih je poveo najstariji sin Jafet Nojev. Oni su prešli Karpate, naselili Rusku Niziju, tamo ih niko nije dirao, razmnožili su se, ima ih koliko ih ima, nas ima koliko ima, zato što nas gaze sa svih strana i ne može, ne samo Rusi, nego ni Englezi, ni istok, ni zapad, ne može da se pomiri s tim da je Balkan bio kolevka arijevstva, da je srpski gen R1A1 najstariji gen star 12.000 godina i da su sa Balkana krenule sve arijevske seobe na sve četiri strane sveta. Zato smo mi uklet narod, zato što su sva naša deca se ponašaju kao kopilad koja ne priznaju svog oca, jer im je teško da priznaju, kako Englezima, tako Rusima, da su od nas oni potekli. Samo ću ti reći ovo. Po meni je Troja bila na Dunavu i Trojanski rat je bio ovde, kod nas. Kada je Troja pala, Enej je otišao za Rim, tamo Vučica odgajila Rombola i Rema i te gluposti. A jedni su Kelti, to su isto Srbi, su otišli na Britansko ostrvo. I znaš kako je prvo ime za London? Troja. To Englezi isto kriju ko zmija noge. Tako da sam ja ovim romanom hteo da pokažem da je Tolstoj, pošto je bio i ratnik i neustrašiv, izlazio na dvoboje svakome, čak je neke dvoboje i namerno izazivao, bez nekog većeg povoda. Taj Tolstoj je jedini
koji je se usudio da kaže da je Srbin i hteo da dođe da umre u Srbiji, u srpskoj Atini, u Novom Sadu. I, dakle, umeđu, onda se nadovezuje priča iz voza. Molim, iz? Iz voza, iz zapaljenje pluća. Da, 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 da. Ove... I to je razlog zašto u stvari nije stigao. Da li mislite da se iza toga ipak možda krije nešto drugo? Pa ja sam ti rekao šta mislim šta se krije. Ja mislim da je on... Da li možeš da zamisliš da ruski car, pa i ta ruska... Pazi, ovaj, Ruska akademija carska je htjela da ga preloži za Nobelovu nagradu, on je odbio. Dobro, ali je bio, postao je počasni član Srpske kraljevske akademije nauka, je li tako? Da, to da. Ali nije hteo ni da se kandiduje za Nobelovu nagradu. Mm-hmm. E, sad možeš misliti ruskog cara, rusku akademiju, rusko plemstvo, rusku inteligenciju, elitu. Kad im on kaže, ej, ja sam Srbin i vraćam se za Srbiju. Ovo, treba stisnuti petlju da to prvo kažeš sebi, a onda Rusi i ruskom caru. Yes. I ovo, on drugačije nije mogao da završi, da ga nisu ubili tom srceparajućim traum, nešto bi drugo smislili, ali ovo im došlo nekako najzgodnije i najelegantnije. Mm-hmm. Bez pomuke. Bez pomuke. Šta mislite da bi bilo da je on zaista stigao u Novi Sad? Jel mislite da bi mi bili svesni tog značaja, da bi se na drugačiji način danas o njemu govorili? Ja, znaš čega, razmišljao sam naravno i o tome. Ja mislim da on ne bi imao veliku sreću ni sa Srbima. Prvo bi ga napala Srpska pravoslavna crkva. Ona bi bila protiv njega kad bi on počeo da priča ono što je pričao u Rusiji i zbog čega je izbačen iz Ruske pravoslavne crkve. Drugo, to je imao u romanu, to što je znao da je Isus bio u Kašmiru, u Indiji, i da je detinjstvo i mladost proveo u Indiji kao sin Aleksandra Velikog. Znači, Tolstoj je znao da je i Isus Srbin rođen u Ohridu. I Ohrid je pravi Jerusalim. To se vidi na vatikanskim mapama da pravi, piše Vera Jerusalimus, vidi se kako ispred Ohrida plove lađe, čamci, brodovi. A u ovom lažnom Jerusalimu, koga je sazidala carica Jelena, mama cara Konstantina, i on je preslikan sa ohridskog Jerusalima. Car Konstantin je Jerusalim sravnio sa zemljom da bi se zatrao svaki trag i Aleksandru i njegovom sinu Isusu. U Ohridu je bilo 365 crkava. Sve su srušene kao ovo što Izraelci danas rade u Gazi, to je car Konstantin uradio sa Ohridom. E, to što je i to znao, i sad možeš misliti kad bi on došao u Srbiju i počeo da priča da je Isus sin Aleksandra Velikog. Da, pitanje je kako bi se proveo. Pitanje je kako bi se proveo u Srbiji, ali on je eto hteo pošto poto da dođe ovde. Kažem ti, bila mu je spremna kuća u Šafarikovoj 35. Nije stigao je do Astapova, to je već ovamo pogranično mesto. Da je prešao Rusiju, možda bi preživeo. Možda i bi. A vi imate vrlo sličan imidž samom Tolstoju. Pa ja u šali kažem da smo mi rođaci. Čekajte, kako? Možda i jeste. Jao, nemoj to da me teraži da pričam. Slušaj, taj piroćanac poslastičar je verovatno čuo da su Tolstojevi kao i Tesle. Dobro. Iz jednog sela Donje Krnjino, koje se nalazi
između Pirota i Babušnice. Dobro. Ja sam bio u Donjem Krnjinu i tamo su mi rekli da su to, da su ovi, kako se zovu, tešle odatle. Ali da su morali da beže, jer je neki njihov vojvoda bio u Kosovskoj bitci, pa pobio mnogo Turaka, pa su se plašali turske osete i bežali prvo ka Valjevskoj Nahi, pa su onda prešli Drinu i otešli tamo. Mm. E, ta priča meni ubacuje da taj Piroćanac Tolstoju rekao da su i oni baš odatle. Jer što bi se Tolstoj dopisivao s nekim poslasticom? Da, nema logike. I to je bilo ono redovna prepiska. Mm. Ta prepiska je opet sumnjivo uništena. Ostalo je samo to poslednje pismo kao vidimo se uskoro u Pirot. Jer onda bi došao do Novog Sada, mora da prođe kroz Pirot, pa kroz moju Belu Palanku, pa dalje Niš i Nagora. Mm-hmm. Ja mislim da je ovaj Piroćanac njemu i to u glavu uvrtao. Tako da je Tolstoj, kažeš, da gajim njegov imidž. Ako nismo rođaci, u svakom slučaju smo astrološki rođaci. On je rođen 29. avgusta, a ja 1. septembra. Da, a pa dobro, ima logike u tome. Evo pitanje za kraj. Da li mislite da je u stvari samom Tolstoju književnost očigledno bila izlaz, odnosno jedna vrsta slobode, da svoje misli svojim karakterima samo poturi? Pa naravno. Pa da. Pa kao i svakom piscu. I ja poturam u svakom mom romanu, ovo mi je 20. roman, u svakom romanu poturam moje misli izmišljenim ili pravim likovima. E, hvala vam zaista što ste bili sa nama ovog jutra i što smo izdali neke detalje iz knjige, a koga zanima i šira priča svakako da može da nabavi upravo jedan primjerak vaše knjige. Da, ali samo kod mene. Dobro. Jer sa knjižarskom mafijom neću da imam posla. Dobro. 50% rabata. Ja znači da ovo napišem, da štampam i da delim sa njima po pola. Ne. Pa da, ne, nije malo mnogo. Ja bih te samo molio, ako mogu da kažem, moj broj telefona. Možete. Na koji može da se naruči moja knjiga. Možete, vaš broj telefona, vi ga možete dati kome vi želite. Znači 063-207-194. Eto. 063-207-194. Pošaljete SMS-om vašu adresu. Poštar vam Evo donesi. Evo već zvoli telefon, gotovo rasprata knjiga. Ja vam pošaljem knjigu, vi meni preko poštara date novac. Svi srećni i zadovoljni. Da. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala ti, Kruna. Ne moram, vidimo se ponovo.